Da pogledamo kako izgledaju naslovne strane današnjih dnevnih novina. Politika na naslovnoj strani, obraćanje naciji predsjednika Srbije još snažnije ka Evropskoj uniji bez sankcija Rusiji. Zapad će tražiti da priznamo Kosovo da bi mogli da kažu Putinu da nema pravnog presedana. Predložit će obavezni vojni rok od 90 dana i o tome je govorio predsjednik juče. O tome ćemo govoriti u prelistavanju štampe. Ekshumirano telo muftije Zukorlića i tom temom bavimo se danas. Razgovaramo sa njegovim sinom. Dačić i Kamberi se bore za poslanički mandat. Jasno je da je na ponovljenom glasanju bilo velikih manipulacija jer je bilo potrebno da Kamberi dobije više od 600 glasova, a u prvom glasanju dobio oko 260, poručuje lider SPS-a. Dakle, to su ove postizborne sada priče. Informer na naslovnoj strani također prenosi reči predsjednika Vučića. Borit ćemo se za Kosovo. Ne uvodimo sankcije. Naredio sam da cene goriva budu manje za 10 dinara. Gasa i hrane ima dovoljno i to ćemo proveriti. Milica Naša će se uključiti u narednom satu sa tom temom. Kakve su cene goriva ovoga jutra? Informer također donosi i ovu priču. Srpske bebe zarobljene u Ukrajini. Najmanje 10 srpskih parova u Kijevu i drugim gradovima čekalo dete uz pomoć ukrajinskih surogat majki. Neke od tih beba su rođene posle početka rata i smeštene u prihvatilište. Srpski telegraf na naslovnoj strani. Testament generala o Kosovu. Dragoljub Bojdaniću, amanet mlađim generacijama, ostavio zapis u kom egzaktno i dokumentovano razobličava dejstvo terorističkog OVK tokom NATO bombardovanja 1999. godine. To je centralna tema u Srpskom telegrafu. Alo, na naslovnoj strani Srbije ima svega dovoljno, prenosi reči predsjednika Vučića, pa sad oni ovako izdvajaju. Loša vest je da Putin nas je doveo u još težu situaciju oko Kosova, a dobra vest da je gorivo pojeftinilo 10 dinara, iako je cena nafte u svetu skočila. Predsjednik također kaže, ako Priština prekrši Vašingtonski sporazum, pokazat ćemo kakav je odgovor suverene zemlje. Objektiv na naslovnoj strani NIS vraća cene nafte u rikverc na zahtev Vučića. To je centralna tema u ovom dnevnom listu. Kurir također obraćanje predsjednika, prenose njegove reči, najvažnije. I novi politički potres u Bosni i Hercegovini. Izetbegović ujedinio Srbe i Hrvate u Bosni i Hercegovini. I tom temom bavi se danas Kurir. Blic. Doktorka Ivana Milošević sa infektivne klinike Kliničkog centra Srbije o bolesti koja napada samo decu. Šta izaziva novi misteriozni hepatitis virusom? Do sada zaraženo 228 dece u svetu. Roditelji zabrinuti, lekari apeluju na praćenje simptoma i blagovremenu reakciju. O ovom temu mi se bavimo također danas u emisiji od 10 sati. Vesti donose ove teme na klik do kokaina, internet pun zamki za najmlađe, roditelji zabrinuti jer se preko društvenih mreža sve češće prodaju i narkotici. Danas predsjednik u obraćanju najviše govorio o uticaju rata u Ukrajini na stanje u zemlji, pa sad citiraju predsjednika, Putin otežao poziciju Beograda. I danas se bavi također i ovom temom, meštini Gornjih Nedeljica o Rio Tintu, država nas lagala, ići ćemo na ulice. Novosti na naslovnoj strani, Vučićev odgovor na krizu, plan za izazove u 10 tačaka. Srbija će snažnije ići ka Evropi nego do sada. Zapad će tražiti da što brže priznamo Kosovo. Bez obzira na pritisak, ne gazimo svoje prijateljstva na istoku. NIS će spustiti cene dizela i benzina. Sledi rasprava o uvođenju vojnog roka. Penzije bi u buduće trebalo da prate rast plata. Eto, to su dakle glavne teme koje donosi današnja dnevna štampa koju mi prelistavamo sa urednikom političke rubrike u listu politika Bojanom Bilbijom i glavnim i odgovornom urednikom Informera Draganom Vučićevićem. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala vam što ste ovde ovoga jutra. I evo najpre za vas pitanje, dakle šta je za vas najvažnije što je juče predsjednik poručio na konferenciji koju je održao u 18 sati? Meni je nekako najvažniji odnos predsjednika prema građanima, prema naciji. Dakle, juče smo vidjeli odgovornog, ozbiljnog, pre svega državnika, ne političara, nego pre svega državnika koji je podneo detaljan izveštaj svom narodu, naciji, o tome, o najvažnijim državnim nacionalnim pitanjima i najvećim problemima. I nije sakrio ni jednu činjenicu. I
obično političari mistifikuju stvari, kriju, drže neke tajne, čuvaju. Predsednik je juče rekao sve narodu i narod treba sve da zna. I mislim da je to najvažnije. Što je juče bukvalno o svakom pitanju najotvorenije moguće odgovorio. Što je odgovorio na sva pitanja, pa čak i na ona, gledali ste, pretpostavljam, svi konferenciju za štampu, čak i na ona koja su bila po meni i nevaspitana i nekulturna, ali dobro, da ne ulazim u te detalje. Jako je važno to što smo vidjeli šta se dešava oko Kosova. Mislim da je to jedno od najvažnijih. To je pitanje, kako i sam predsednik rekao, koje određuje budućnost svih nas. Da li će biti mira ili neće biti mira, da li ćemo ići, kako će se rešiti to najvažnije državno i nacionalno pitanje, od njega sve zavisi. I jako je važno da smo konačno izašli da je konačno predsednik izašao sa vrlo jasnim stavovima o nekim pitanjima. Dakle, rekao je, pritisci su strašni, borit ćemo se za Kosovo na sve moguće načine, nastavljamo put ka Evropskoj uniji i istovremeno nećemo uvoditi sankcije nikome, ni Ruskoj federaciji, ni bilo kome. I gledao sam juče uoči te konferencije za štampu na društvenim mrežama i neke čak lidere ove hejterske opozicije, naročito ove njihove botove koji su tvrdili to je konferencija za štampu na kojoj će predsednik najaviti, obrazložiti i najaviti uvođenje sankcija Ruskoj federaciji. To se nije desilo. To su govorili mnogi analitičari, novinari. To se nije desilo. Dana, to se očekivalo. Tako je. Mi smo tu jasno videli gde je istina, s koje strane i kako ovi neki takozvani analitičari, jer to više nisu analitičari, to su otvoreni politikanti, ne znam kako drugačije da ih nazovem, dakle da oni ništa drugo ne rade nego lažu i izmišljaju. I izvinjavam se izrazima ako nekome smetaju ti izrazi, gledaocima ako nekome smetaju ti izrazi, ali prosto to je tako. Videli ste, oni su juče i prekjuče danima unazad tvrdili to je konferencija za štampu na kojoj će sasvim sigurno predsednik objaviti uvođenje sankcije Rusiji i to se nije desilo. Dobro, da, bilo je i nekih, da kažem, vrlo ozbiljnih analitičara i poznavaoca prilika i profesora sa Fakulteta političkih nauka koji su govorili da je to nešto što može da se očekuje budući s obzirom na okolnosti u kojima je Srbija. I s obzirom na konferenciju koju je predsednik održao i sa nemačkim kancelarom i gde je nemački kancelar jasno stavio do znanja da se to očekuje od Srbije. Pa dobro, to se očekuje. Da. To se očekuje i to jesu pritisci. Predsednik je o tome govorio, jezivi su, strašni su pritisci, ali na nama je da se borimo. Dakle, pritisci nisu od juče. Pritisci su sada intenzivirani i pojačani zbog krize na istoku, zbog rata u Ukrajini, ali ti pritisci na Srbiju traju unazad decenijama, a naročito su intenzivirani u poslednjih nekoliko godina. I poslednjih nekoliko dana, čini se. Naravno. Zato što ovi antisrpski centri moći, da ih tako nazovem, uslovno govorim, iz regiona, oni koriste aktuelnu krizu u Ukrajini da bi pokušali da iskoriste tu priču, antirusku priču, da nametnu narativ prema kome smo mi Srbi zapravo nekakvi Rusi na Balkanu i da nama treba da urade nešto strašno i da nas treba da nateraju i da nama treba da uvedu, ne daj Bože, sankcije ili tako dalje. Dakle, to rade iz Prištine, to rade iz Zagreba, to rade neki iz Sarajeva, to rade, nažalost, neki iz Podgorice. Međutim, to im ne prolazi, zato što mi nemamo nekog cicibana regionalnog tipa na mestu predsednika, nego imamo ozbiljnog državnika. On čovek ode u Berlin na najteži mogući sastanak sa kancelarom Šolcom i dakle tamo iznese na najozbiljniji način sve naše argumente. I kancelar Šolc sasluša te argumente i donekle ima razumevanje za te argumente i videli ste glavna poruka Šolca, ako o tome pričamo, posle tog sastanka je bila Srbija treba ubrzano da uđe, da ubrza svoj put i da ubrzano uđe u Evropsku uniju. To je posledica nekakve diplomatije i nekakvog razgovora predsednika Vučića sa Šolcom. Naravno, taj razgovor nije bio nimalo sladak, nimalo lep. I o tome juče predsednik pričao i to je dakle jedna vrlo teška situacija u kojoj država mora da se bori za svaki pedalj državnog i nacionalnog interesa bukvalno svakog dana, svakog sata, svakog minuta. Pričat ćemo naravno još o tome. E da, kako se vama sada to izgleda? Delovalo je zaista posle te konferencije u Berlinu i posle svih susreta koje je predsednik imao da u jednom trenutku je delovalo da će Srbija morati da uvede te sankcije, da će Srbija jednostavno
sigurno zbog svojih interesa biti na to, da tako kažem, prinuđena. Da li ste vi očekivali da se to dogodi? Mnogi ljudi jesu zaista mislili da će to morati neminovno da se desi nakon što je kancelar onako govorio i ostali i ministarka odbrane i ministarka spoljnih poslova takođe. Dakle, na taj način govorili i o situaciji u regionu, o Bosni i Hercegovini, o Kosovu i Metohiji, ali vrlo otvoreno i o sankcijama Rusiji, da se to očekuje od naše zemlje. Pa znate, svašta se očekuje od naše zemlje. Ja sam preksinoć govorio na jednoj drugoj televiziji, sam bio u jednoj večernjoj emisiji i ja sam rekao da to ne očekujem i da, pre svega, ja to ne mogu da ne podržam, ali da ne očekujem i da se to neće desiti. Ali, vidite, Srbija kroz svoju istoriju je, ne bi ona imala ovako mesto u svetskoj istoriji da ona može da podleže svaki put kad ima neka očekivanja od nje i da Srbija odmah to ispunjava. Znate, i ne bi Aleksandar Vučić otvorio onoliki spomenik Stefanu Nemanji da je spreman da ispunjava svačije očekivanja i da mu prave listu želja i da on stranci i da on to ide ispunjava. Nije bitno koji su stranci u pitanju. Mi smo čuli juče jedan ozbiljan kritički osvrt na izjavu Vladimira Putina. Dakle, bez imalo zazora je govorio o tome. I u tome jeste njegova najveća snaga što on ode u Berlin i u Moskvu i u Vašington i na bilo koje drugo mesto, u Brisel, i svima govori isto. Potpuno isto. Kaži im koji su naši interesi i koji je naš stav. I onda kada ste vi sad malo pre rekli da je to naš interes ili da je neko rekao, sagovornici neki su rekli da je naš interes... Srbija mora da bi zaštitila svoje interese. E pa upravo da bi zaštitili svoje interese mi to nećemo činiti. Jer upravo naš interes nije da odbacimo naše zaista tradicionalne prijatelje sa istoka, nije to samo Rusija, nego pre svega Narodna republika Kina. A verujte, onog trenutka kada bismo uveli sankcije Rusiji, već sledeći zahtjev bi uvedemo sankcije Kini. Verujte, ne bismo čekali, ja mislim, ni nedelju dana. Ma kakvi nedelju dana, ne bismo čekali ni 5 minuta, stigne taj zahtjev. Isto je kao što je bilo, uhapsite Karadžića, Mladića, ovog onog, isporučite, kako ga isporučite, oni do aerodroma ne stignu, vi već imate sledeći zahtjev. Da, dobro, i u predizbornoj kampanji također su bili i predsjednički kandidati, mnogi i opozicioni su govorili i ovde kod mene također da je predsjednik praktično obećao da će uvesti sankcije Rusije odmah posle izbora. E, to je govorio gospodin Ponoš. On je rekao da predsjednik ima dogovor, tajni dogovor naravno, znači on vodi jednu tajnu i neku prevrtljivu politiku i da čim prođu izbori, praktično izborne noći, da će on uvesti sankcije Rusiji i ko zna šta još da uradi, vjerojatno i da prizna Kosovo i ko zna. To se govorilo javno u izbornoj kampanji, 10 ili 15, 12 dana pred izbore. I ja se takođe sećam, eto, možda suviše sebi ističem nešto tu sad u prvi plan kao sam posebno bitan, ali se sećam da sam ja tada rekao, baš u vašoj sestrinskoj televiziji, sam tada rekao da sam ja siguran, kao prvo, da se to neće desiti, dakle, pre izbora, pošto je to zaista odjeknulo snažno. To je izjava gospodina Ponoša koja je mogla da utiče, ajde suštinski, ali mogla je da utiče na ishod izbora. Dakle, kao jedan očajnički pokušaj njegov da nešto promeni, videvši da nema šanse da ugrozi ozbiljnije Aleksandra Vučića, ali da pokuša mu nanese makar štetu. Ja sam rekao da, kao prvo, ne verujem, da nema šanse da Vučić pre svega tako nečasno postupi, da u kampanji govori jedno, a da posle toga govori drugo. Ne bi on imao 60% podrške ovog naroda i više, i preko 60% poverenja ovog naroda, da se on tako ikada ponaša. Dobro, da, duša on je u kampanji govorio. Samo dozvolite da pokušam sve vreme da dođem do te suštine. Dakle, ne bi on imao tu takvu snažnu podršku da se on tako ikada ponašao. I tada sam rekao da će, ne samo što neće to učiniti posle izbora, prevariti narod, nego da će pre izbora, u danima koji će biti pre izbora, da će on dati jasan odgovor, jasan stav izneti, vezano, što inače niko ne bi uradio, skoro niko u izbornoj kampanji da se tako čvrste stave, ali da će on dati taj stav, makoliko on bio popularan ili nepopularan, i da se taj stav neće promeniti posle izbora. I ja sam tada rekao, smatrao, da će taj stav biti u korist toga, ne da mi ne uvodimo sankcije Rusiji, nego da se uopšte ne svrstavamo ni na čiju stranu, da ne učestvujemo u tuđim sukobima, nego da branimo upravo svoje interese. A naš najveći interes u ovom trenutku je da ne upadnemo ni u kakav globalni problem, da se ne svrstamo negde
gde će nas posle 10 puta više boleti glava nego da zadržimo ipak svoj principijelan stav. Ali što se sad dogodilo? Dogodila se zaista ta izjava Putina koji je u razgovoru sa Guterešom rekao da, otprilike, ako može, da ja sad skratim pojednostavim, ako može Kosovo, zašto ne može Donbas? Dakle, ako je Međunarodni sud rekao da nije u protivno međunarodnom pravu to što je Kosovo proglasilo nezavisnost, zašto onda bi bilo protivno međunarodnom pravu da i Donbas proglasi tu nezavisnost? Dakle, predsjednik juče govorio zašto to otežava našu poziciju. Ne zbog toga što je to Putin izgovorio, nego zato što Zapad sada pritiska našu zemlju još snažnije da priznamo nezavisnost Kosova kako Putin više ne bi mogao na to da se poziva. I to nekako je logično, ja? Predsjednik Vladimir Putin je rekao u drugačijoj formi, ali suština je u ovome, dakle, Donbas i Lugansk su nezavisni isto kao i Kosovo. Da, pa da, praktično. Dakle, to kad prevedete sve što su tamo oni rekli, to je to. I to je, zašto je on to rekao? Zato što je to njegov interes. Zato što je to interes Ruske federacije. Zato što oni na taj način opravdavaju ono što su radili ili rade u Ukrajini. I dakle, to je, opet kažem, naglašavam reč, interes. Dakle, to je uradio zato što je to interes Rusije, Ruske federacije i njega politika. A ne zato što žele nešto da naštiti Srbiji, da to bude jasno. Dakle, ili ne mareći to sve na stranu, to sve na stranu, draga Marija. Dakle, šta hoću da kažem? U svetskoj geopolitici, u međunarodnim odnosima, ne postoji ljubav, ne postoje večni savezi, ne postoji ovakva, onakva, ne znam šta. To je sve lepo što mi pričamo i kunemo se. Postoje interesi. Dakle, Rusi imaju svoje interese, Amerikanci imaju svoje interese, Evropljani imaju svoje interese, mi imamo svoje interese. Mi moramo da štitimo svoje interese. Ja sam pre nedelju dana napisao jednu kolumnu, pa su neke naljutili na mene, pitao sam... Kažu da ste napravili taj neki zaokret iznenadni i otklon od Rusije. Ima li ovde se već svi upisali u Rusa i u Amerikance. Kako to svi mislimo i svi navijamo jedni za jedne, drugi za druge, ova glasna manjina navija za Amerikance, traži da odmah zavratimo s Rusima, ova malo manje glasna većina navija za Ruse i traži da malte ne ratujemo zajedno s Rusima. A čekajte, a gde je tu Srbija? A gde su tu srpski interesi? Juče, na toj konferenciji za štampu, to ne smemo nikako da zaboravimo da pomenemo, predsednik je objavio jedan za mene vrlo, vrlo značajan podatak i mislim da bi na to morali svi da obrate pažnje. Ste videli strukturu velikih, krupnih investicija u Srbiji? Da, da. Kinezi i Nemci. Nemci i Kinezi. Zavisno od meseca, zavisno od godine. Dakle, tim redosledom. Svi ostali su mnogo manji. I Rusi i svi ostali. I Rusi, Amerikanci i svi ostali. Kinezi i Nemci. Dakle, šta nam to govori? To nam govori takođe o jednoj specifičnoj poziciji Srbije, koja dobar deo svog privrednog rasta, ovo što mi pričamo da nam je BDP porastao najviše u Evropi u kriznim godinama korone 2020. 2021. godine, to je dobrim delom posledica tih investicija. I zahvaljujući tim investicijama, mi moramo da vodimo najbolje moguće odnose i sa istokom i sa zapadom. To nam govori to. I to radi naš predsednik. I zato mi i u najtežim kriznim periodima i korone i ove sad ratne globalne krize prolazimo sa najmanje moguće posledica. Da ima posledica, ima. Jeste videli vi, da ne zaboravimo još jednu vrlo važnu stvar. Osim što je imao vrlo, ja bih rekao, pošten odnos, to nije ni ovakav ni onakav, pošten odnos prema onome što je rekao Vladimir Putin. Dakle, u redu je, predsjedniče Putin, hvala na podršci i 2015. To Srbija nikad neće zaboraviti Ruskoj federaciji na podršci, znamo o čemu pričamo, u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija. Kada je Rusija sprečila da budemo proglašeni za genocidan narod i genocidnu državu. Dakle, svaka čast na onome što ste uradili za nas i hvala vam na tome, ali neke stvari mi moramo da radimo u našem interesu. Kada Putin kaže da je Donbas, kako ga oni zovu, Donjec Lugansk, nezavisni na isti način kao Kosovo, to nama pravi problem. I mi o tome moramo javno da govorimo. I ne vidim šta je tu sporno. E, na isti način, u sferi ekonomije, predsednik juče rekao, vi ovdje imate NIS, koji je u ruskom većinskom vlasništvu. Cene se formiraju na način kao da se sva nafta uvozi. A dobar deo nafte se vadi ovdje u Srbiji. Druga stvar, izvinite, u vreme najveće krize NIS prijavljuje najveći profit, najveći mogući profit, ne znam, neke silne milijarde. 80 miliona čini mi se rekao. Ne, neke ogromne pare. Dobro. Čekajte, pa što vi ne preuzmete na sebe deo krize? I svaka čast predsedniku, ja mislim da to, da moje mišljenje dele apsolutno svi gledalci koji sad gledaju i oni koji su glasali za predsednika Vučića i oni koji su protiv.
Nisam video takav potez nigde u Evropi. Rekao je, naložio sam nadležnim organima i tražim od NIS-a da spuste cene goriva za po 10 dinara. I to se već desilo. To se desilo sinoć u 20 časova. Dakle, i na taj način je država, predsednik pokazali da misle pre svega o građanima Srbije. I da neki, da vam kažem, da svi moramo da podnesemo cenu nastupajuće krize i krize koje je u toku. Pa ne može NIS da pravi milijarde, ne mogu Rusi ovde da zarađuju milijarde, a da baš ništa ne podele sa građanima. Razumete, ne mogu oni sada kažu, vidite, strašna je kriza i mi formiramo cenu u odnosu na berzu. A tih 30 ili 40% što vadimo iz srpskih bušotina i Srbije nikom ništa. Pa ne može. Ne može. I država je juče pokazala svoju ozbiljnost, predsednik juče pokazao, opet kažem, da je državnik i dakle, da se vrati na početak priče. Interesi. Mi moramo da vodimo računa o našim interesima. Ja lično, mene ako pitate, ja navijam za Rusa i Rusiju. Da, pa zato su nas mnogi kritikovali ovih dana, za to što ste vrlo glasno podržavali. Ali to što sam ja rusofil i to što meni srce preskoči kad čujem rusku himnu, neću da lažem, i to što mi oči zasuze kad čujem sveti rat, pa to ne znači da nisam Srbin. Pa ja sam na prvom mjestu Srbin. Pa nisu moje djeca Rusi, nego Srbi. Pa imam petoro djeca koje treba ovdje da žive. Četiri sina, bit će valjda još, nadam se, i to je stvar koju hoću da pomenem jutros. I obavezan vojni rok, svaka čast. Da, to je jedna od stvari kojima sam svakako htela da se... Nema vojno-neutralne države u Evropi i svetu, da nema obavezan vojni rok. Mislite li da je to, ajde vama prvo pa ćemo se vratiti, mislite li da je ta vest o služenju vojnog roka, predsjednik je rekao da će to predložiti na tri meseca, da je nekog uznemirila? Sad ne znam koga treba da uznemiri, vidite što je rekao Dragan. Mog mlađeg sina Mihajla jeste, ali... Više sam mislila na međunarodnu scenu. Dobro, ali vidite, mnogo mi gledamo, stalno gledamo koga će šta da uznemiri. Budući da znamo na koji način je to ranije zamrznuto. U jednoj Švajcarskoj služe vojni rok, ja ne znam koliko, 12 meseci ili koliko, možda i duže. Pa ako to nekog uznemirava, Švajcarska je neutralna zemlja. Dakle, mi smo neutralna zemlja. Moramo brinemo o svojoj bezbednosti, o svojim interesima moramo da brinemo. Šta mi gledamo, šta nas briga, šta rade ovi susedi s jedne i s druge strane? Neka svako vodi svoju politiku. A mislite da je to dobar predlog? Tri meseca se služi vojni rok, to nije mnogo. Ja lično podržavam. Evo, ja imam dva sina i ja podržavam i smatram da i treba da idu u vojsku i da... i da brane svoju zemlju. Kad kažem brane, branit će najpre tako što će oni sami biti sposobni sebe da odbrane, ne daj Bože da do nečega dođe. To je, jer znate, ako te stvari, evo kao u Ukrajini, pa su oni baš očekivali da će ovako da ih zadesi pre pola godine, godinu. Neki jesu, a većina nije. Znate, i onda oni koji su spremni da brane zemlju, oni bolje mogu da prođu. Znate, dođe ta kriza i naša, a ljudi su nespremni za takvu jednu situaciju. Tako da, apsolutno, mislim, i to je mali, to je zapravo obuka, samo za, najbazičnija obuka je za 90 dana. Nije to onaj stari vojni rok koji se dugo služio, nego ta jedna bazična obuka da ljudi koliko toliko, što je rekao predsjednik, da mogu navesti svoj krevet, dakle, tu vrstu i da rasklope pušku, dakle, u tom nekom... Osnovna neka obuka, jel? Ali ja bih se samo malo sad i osvrnuo na ovo što smo malo pričali i o Rusiji i o svemu. Vidite, Putin, šta je Putin zapravo uradio tim svojim potezom? On je, kada je razgovarao sa Guterešom, on je malo drugačije to postavio nego što je malo pre Dragan rekao. Ima tu jedna nijansa koja svima promiče. On je rekao, a zašto vi? Kaže, ja sam čitao pažljivo sve komentare Amerikanaca i Evropljana na tu presudu Međunarodnog suda pravde koja je doneta na naše pogrešno postavljeno pitanje. Dobro. Dakle, i da ne ulazimo kako je došlo do tog pogrešnog pitanja. I da li je to baš tako se slučajno se desilo iz neznanja i gluposti ili je tu i nešto drugo bilo. Da ne ulazimo ošte u to. Dakle, mi smo sami krivi što je došlo do takve presude. Ali onda je Putin pitao Gutereša. Rekao mu je, ali zašto sada ti Amerikanci i Evropljani koji su svi podržali slučaj Kosova i rekli to je nezavisna država i gotovo i priznali Kosovo, zašto sad ne priznaju Donjeck?
po istom tom principu. Pa da. Jer ništa nije drugačije. Zašto ne priznaju Donjeck? Da. Dakle, nije on toliko, naravno da je ta njegova izjava sada dovela do pojačanih pritisaka opet Zapada na Srbiju. Da mi sad priznamo Kosovo, kako se Donjeck i Priština ne bi nikako mogli izjednačiti. Ali on je pitao, pa gde ste vi veliki eksperti? Dajte, nađite jednu razliku, osim što je u Donjecku bio referendum i što su građani rekli da žele nezavisnost, a vidite, a pritom taj referendum organizovala Skupština Donjecka koja je po ukrajinskim zakonima izabrana. Dakle, legalna Skupština Donjecka. A na Kosovu nije bilo nikog referenduma, osim onog tamo po šupama nekim koji su održavali 1991. i tako dalje. To je bio apsolutno ilegalni referendum. Nijedan zakoniti organ nije taj referendum proveo. Dakle, ne želim ja sada da ulazim suviše detaljno u to. Ja samo hoću da kažem da kada ti veliki sprovode svoje interese, nažalost, mi mali često tu budemo u nekom žrvnju, ali to je takva situacija. I ono što je posebno bitno, kada je Guterres njemu odgovorio, ali Ujedinjene nacije nisu priznale Kosovo. A Putin mu je rekao, znam da nisu. A znate zašto nisu priznali Kosovo, Ujedinjene nacije? Pa zato što je taj Putin stavlja veto već 15 godina na taj prijem, da nema ruskog veta. Kosovo bi bilo 100 puta već u Ujedinjenim nacijama i Guterres ne bi mogao da kaže da nisu priznali. Naravno, vjerojatno bi i Kina, pretpostavljam i Kina, da bi se suprotstavila. Ali onaj ko nosi taj veto, to je upravo predsjednik Putin. Da, on kaže, Putin kaže, ali sud jeste i većina zapadnih zemalja. Taj veto se neće promeniti. Zemalja je priznalo, isto tako mi imamo pravo da priznamo Donbas. E vidite. On tako kaže. Ne, nije. Ja vam opet kažem, suština je u drugome. Da je on rekao zašto ovi američki i evropski eksperti, koji su svi, 100%, svi eksperti sa Zapada, su priznali Kosovo i rekli ovo je odlična presuda Međunarodnog suda pravde. Sve mi zovite da ovo završi. Odlična presuda Međunarodnog suda pravde. Zašto isto to ne kažu za Donjeck? Da je to isti slučaj. Zato što to nikada neće učiniti. Jer zato ni Rusija nikada neće promeniti svoj stav po pitanju Kosova i uvek će stavljati veto. Još najranjih 150 godina. Predsjednik juče rekao da to stavljati... ne znači uopšte da će Rusija da prizna nezavisnost Kosova, ali naravno, to znači... Naravno, to znači da će nas... Samo dozvoli, ako mogu samo da završim misao. Da će nas, taj isti Zapad, koji je priznao Kosovo, ne zaboravite reč o zemljama koji su priznali Kosovo, još više da pritiskaju da bi na taj način stavili, matirali Putina koji nije priznao Kosovo. Znate koliko je to sve komplikovano? Pa da, pa naravno, da bi mogli da kažu ne, ti slučajevi nisu isti. Krizi, šta je suština? U ovakvoj globalnoj krizi jako je teško izvući se neokrznut kada vidite ovo je ozbiljan rat između Rusije i NATO-a. Oni se više ne tuku rečima. Ovo je ozbiljno. Pogledajte samo svaki dan, pa na vašoj televiziji ja gledam koliko hiljada tona najtežeg naoružanja NATO isporučuje Ukrajini. Jel to rade zbog mira? Ili da bi bio još gori rat. E vidite, mi treba te pouke da izvučemo, da budemo što manje primetni ispod radara, da vodimo svoju politiku i naravno, ono što je predsjednik i što smo mi stavili na naslovnu stranu politike, da treba još jače na evropskom putu da se angažujemo, ali bez napuštanja i gaženja tradicionalnih prijateljstva, pre svega sa Kinom i sa Rusijom. Da, i sad, šta imamo mi na Kosovu? Imamo sad Kurtija i da li vi znate neke detalje sa tog sastanka? To se pojavilo negdje da su predsjednik Vučić i Kurti razmijenili te neke teške reči. Pojavilo se nešto drugo, Marija, ako dozvolite. Pojavio se Vuk Jeremić koji je juče tvrdio da ima pouzdane informacije da je predsjednik Vučić bio na tajnoj večeri sa Kurtijem u Berlinu. Jeste napisao na Twitteru to da... Da. Dakle, ne govorimo mi ovdje o nekom botu, nekom anonimnom liku sa Twittera ili društvenih mreža. Izvinio se nakon nekoliko sati. Kome se izvinio? Kako se izvinio? Na Twitteru, da. On je prvo rekao da je bila tajna večera Vučića i Kurtija u Berlinu. Jeste. Pa je Vučić odgovorio, rekao, izneo dokaze, rekao da ima 9 svedoka, da nije bila nikakva tajna večera sa Kurtijem, nego je bila večera sa njegovom čerkom Milicom, dakle predsjednikova čerka, za one koji ne znaju, studira u Nemačkoj Berlinu, pa se čovjek kad je bio već u Berlinu video sa svojom čerkom. Ne znam šta je tu strašno ili loše ili ne znam šta. Dakle, pa kad je video da je ispao lažav, onda je Vuk Jeremić rekao, imao sam pogrešnu informaciju. Da, izvinim. Pa nije, to nije ono, izvinim, neću sad da psujem, ali ono, ebiga, nije mi prošlo. Eto. Nije mi prošlo, imao sam loše informacije, pa ću sljedeći put opet imam loše informacije. To vam pokazuje samo kakvi su to grozni lažovi.
Dakle, čovjek... Nemojte. Čekajte. Evo, ja ću vam reći, vi ste mene pitali, pa jesu lažovčina. Šta je drugo Vuk Jeremić nego lažovčina? Izvinjavam se. Pa dobro. Evo. Ali evo, ja preuzimam na sebe odgovornost, sam to rekao, nek me tuži ako sam ga uvredio ili ne znam šta. Čekajte malo. Čovjek se, predsjednik, ode na večeru sa svojom ćerkom, a ovo izmisli da je bio na večeri sa Kurtijem. Ja ću da vam kažem informaciju iznutra. Predsjednik Vučić se nikad, jer juče to i pomenuo, mislim, na konferenciji. Nikad se nije rukovao na tim sastancima. Bilo je nekoliko sastanaka koje je organizovala Evropska unija ili ko već Kurtija i Vučića. Vučić nikada nije pružio ruku Kurtiju. Da, jedino što znamo da posle tog sastanka nije bilo saopštenja i jedino što znamo je da je na tom sastanku bilo veoma burno. Bilo je veoma burno. Kurti na svakom od tih sastanaka, ne znam koliko ih je bilo do sad, nekoliko, dakle, insistira na tome kada će Srbija da prizna Kosovo i predsjednik Vučić mu je svaki put odgovorio nikada, nikada, nikada. Dakle, na jednom sastanku mu je tri puta rekao nikada ovaj se detonirao, kako je posle i predsjednik rekao, skakao je tamo potom, pravio skandale u središte Evropske unije. A da li on sada, evo sad će tu, imat ćemo i u narednoj temi. Ste vi vidjeli juče na obraćanju predsjednika sinoć na naciji, gde je on rekao ako Kosovo zaista podnese zahtjev za članstvo u Savetu Evrope, da ćemo mi pokrenuti ponovo, da onda više ne važi Vašingtonski sporazum iz septembra 2020. godine, ne važi. Onda više ne važi naša obaveza da se uzdržavamo od kampanje od priznavanja Kosova i da već imamo čvrsta obećanja. O tom Informer danas piše. 14 država sveta koje će momentalno povući odluku o priznanju jednostrane proglašenosti Kosova, nezavisnosti Kosova. Dakle, mi nismo u regresiji ili u defanzivi kada je u pitanju Kosova. Mi ne odustajemo od borbe za Kosovo. Zato smo i stavili na naslovnu stranu, borit ćemo se za Kosovo. Dakle, nećemo priznati Kosovo, lažnu državu Kosovo, borit ćemo se za Kosovo. Hoćemo da razgovaramo, ali rezultat tog razgovora mora bude kompromis. Ne može jedna strana dobije sve, a druga da izgubi sve. Mora bude kompromis. A ste čuli nemačkog novinara koji je pitao predsjednika na onoj konferenciji sa nemačkom ministarkom, pa šta je možda bude kompromis? Priznajete ili ne priznajete? Kompromis je kompromis. Zna se šta je kompromis? Kompromis je dogovor. Pa je onda predsjednik odgovarao na način na koji odgovara u vezi sa teritorijalnim integritetom. Tako je. Rekao je da su zaboravili na naš teritorijalni integritet. To je bilo vrlo važno. Ne možete vi da pričate u jednom slučaju i da insistirate na teritorijalnom integritetu, govorim sad o Ukrajini, a u drugom slučaju da se pravite blesavi kao da se ništa nije desilo. Zato je, da se vratim, samo ako dozvolite, samo dve rečenice, apropo vojnog roka, malo što ste govorili. Dakle, zato je važna, vrlo važna, veoma važna, suštinski možda izuzetno značajna, ne možda, nego izuzetno značajna odluka, odnosno najava odluke o obavezno vojnom roku. Nema ni jedne vojno-neutralne države, Marija, u Evropi koja nema obavezni vojni rok. A i zemlje koje su blokovski imaju vojne rokove. Kad pričamo o tome da li mi nekog provociramo vojnim rokom, izvinite, vojni rok, obaveza vojni rok, postoji u Grčkoj, postoji u Austriji, postoji, rekao je kolega Bilbija, u Švajcarskoj, postoji u skandinavskim zemljama. Dakle, to nije nešto što ne postoji. Dakle, svaka vojno-neutralna država mora da ima vojni rok. I vojni rok će biti obaveza 90 dana za sve mladiće, za devojke neće biti, devojke će moći dobrovoljno se prijave, a mladići koji budu hteli dobrovoljno se prijave, ići će ili na 6 ili na 9 mjeseci na specijalističke obuke. To je mnogo važno. Evo, moj sin je u martu izašao iz vojske, bio je 6 mjeseci dobrovoljno, vratio se kao drugi čovjek. I ja bih svakom roditelju koji ovo gleda rekao da bude srećan što će njegov sin da ide u vojsku. Zato što će se odatle vratiti kao malo više čovek, malo više muškarac. Dakle, naučit će se nekim stvarima. Naučit će se da nije uvek tu mama. Naučit će se da mora se namesti krevet, da mora se operu čarape, ako ništa drugo. Ali naučit će i da brani sebe, svoju porodicu, svoju zemlju. Naučit će da rasklopi pušku, da rasklopi pištolj, naučit će kako se puca, naučit će neke strateške elementarne stvari za ne daj Bože. Mi se ne spremamo ni za kakav rat, mi se spremamo za odbranu. Sva ovo oružje koje smo nabavili, a o kome juče također bilo nešto malo reči. Dakle, mi nismo kupili ni jedno maltene ofanzivno oružje. Svoje defanzivno i svoje odbranbeno. I svi ti iz regiona koji pričaju se mi spremamo za nekakav rat. Ne, mi se spremamo za ne daj Bože situaciju. Ako nas neko napadne... Možete, samo kratko. Juče mi je bilo vrlo interesantno ovo. Juče, dakle, ovako je rekao Florian Biber. Često sad prenosimo njegove... Pa, on je toliko bitan. Njegove izjave, da. Ali je meni bilo interesantno. Kaže ovako...
Srbija još nije jasno osudila rusku agresiju na Ukrajinu. Reč je u Ujedinjenim nacijama su jeftine. One koštaju ništa Srbiju, tako su preveli. One ništa ne koštaju Srbiju. A znači treba nešto da nas košta. On je stručan za jeftine reči. Njegove reči su mnogo skupe. Samo pitajte Bibera gde mu deda ili pradeda, ne znam ko tačno poginuo i u kom ratu i u kakvom ratu. Znači, je li poenta da mora da košta Srbiju? Znate, ja nikad nisam... Da li je ovde poenta da Srbija mora da Srbiju nešto mora da košta? Ma ja ne želim njega komentarisati. Ja nikad od njega nisam čuo ništa, ne lepo da je rekao Srbiju, nego normalno nešto da je rekao. Ne lepo. Lepo to vjerojatno ni da sanjamo. Ništa normalno da je rekao. Znači, svaka njegova izjava je direktno usmerena protiv Srbije. Zaista ne bih trošio vreme na njega. Jel vam ovo liče na neke izjave iz regiona koje su stizale? Mora da košta Srbiju? Pa to je iz regiona. Pa to je iz šireg regiona. To je suština. Mora da košta Srbiju da bi bilo vredno, jel? Srbija, kao što je predsjednik juče rekao, naša spoljna politika, takva kakva jeste, neutralna i suverena, ima svoju cenu. Ali on naglasio da mi tu cenu možemo da izdržimo zato što mi imamo finansijsku stabilnost, za razliku od svih drugih. Pa, ajde, neću sada da sporedim nas i Austriju njegovu, ali vidimo da i tamo koliko košta gorivo. I da li će oni zadržati svoju finansijsku stabilnost ili neće. Ali ja bi samo, ako dozvolite, vrlo kratko da se nadovežem na ovo što je Dragan govori, mislim da je jako važno o tim priznanjima, nepriznanjima. Pogledajte, vi ste čitali naslovnu stranu politike, mislim da ste jednu veoma važnu stvar propustili koja je u vrhu naslovne strane politike. Dobro. I nije slučajno. A to je izjava otpravnika poslova, to je autorski tekst, otpravnika poslova Narodne republike Kine u Beogradu, koji piše autorski tekst na dan godišnjice bombardovanja, NATO bombardovanja kineske ambasade i ubistva troje kineskih državljana. On kaže, Beograd i Peking na strani pravde, pravičnosti i nedeljive bezbednosti, neraskidivo prijateljstvo natopljeno zajednički prolivenom krvlju. Zajednički prolivenom krvlju je to neraskidivo prijateljstvo natopljeno. I on je rekao da se to nikada neće promeniti. Da oni će uvek smatrati da je to bio veliki zločin NATO-a, namerno učinjen zločin. I kada, to je sad ovo što smo mi izvukli na naslovnu stranu, to je ovako jedna oprema, da kažem, možda je malo neutralna. I smo mi hteli, savjetujem vašim gledalcima i našim čitalcima da kupe danas Politiku, da pažljivo pročitaju tekst otpravnika poslova ambasade Narodne republike Kine u Beogradu, da vide šta su pravi stavovi Kine, kineske diplomatije, šta oni misle o svemu, o Srbiji, o Evropi, o Ukrajini, o globalnim odnosima, kako oni vide današnju situaciju i da vide, kada govorimo o ovih 14 priznanja, da postoji jedan mnogo širi front u svetu koji podržava Srbiju u njenoj borbi za Kosovo i Metohiju i za sve drugo, nego što je to samo nekoliko zemalja. Mnogo su velike zemlje na strani Srbije, zato što je Srbija na strani pravde. Hvala vam na ovom gostovanju.